Ujutru malo i umereno u Vojvodini, na zapadu i jugozapadu potpuno oblačno i suvo, samo u Bačkoj je ponegde sa slabom kišom. Pre podne postepeno smanjenje oblačnosti, a tokom dana u većini krajeva pretežno sunčano. Vetar u većem delu uglavnom slaba, u košavskom području umeren, povremeno jak istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 11, a najviše od 18 do 21 stepen. U subotu hladno i ponegde sa slabim mrazom i to prizemnim, a na jugozapadu i jugu sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren u košavskom području, jak jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 11, a najviše od 19 do 23 stepena. U nedelju jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a na jugozapadu, i jugu i sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren u košavskom području, jak jugoistočni. Najnižna temperatura od 3 do 12, a najviša od 20 do 24 stepena. U ponedeljak jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem i maglom, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren, južni i jugozapadni, posle podne zapadni i severozapadni najniža temperatura od 1 do 11 a najviša od 20 do 24 stepena